Hopla! Evo ga. Pa gledao smo nas tri, ovo sam ja, ovo je Lina i evo tebe slike. Čekamo da jako mali. Što se striča? Nema mi da ja odaberem, da ne bi bilo da se opet sve dogovorila prije. Ne, sorry, ja vjerujem. Koliko? Ja 11. 12. Skoro pa se da. Ti reci jedan broj. 7. 24. Ja imam 9. Evo. Ja imam 7. Ti si? Matrik. Evo pa. Jel ti? 3,70. To je moja dioptrija. 4. Pile. Kas. Nije pravo pile. Je, to je pile za 5. Nije, rušni. Molim. 10 kuna. Dobro, Vojne! Ja se još jednom zahvaljujem što ste se odazvali i došli da pogledate ovaj naš program. Zahvaljujem se našim klaunicama iz Siska, molim jedan pljesak za njih, koje su našle vremena da dođu i da nam uljepšaju. Mir, ja mislim da je ona u pravu, jer trebamo otići tamo. A ti se trebaš ispričati starom, što si mu ukrao jabuke, kruške i pečenjake. Trgao cvijeće. I gađao psa kamenje. Pa da, i ukrao mu atomsku bombu. Pa je li to imao? Joj, daj molim te, samo ironičan. Prijatelji, kad prijatelj nešto zatraži, nema odlaganja. Život valja učvrsti mnogim prijateljstvima. Voljeti i biti najjača životna sreća.
biti voljni. Ne pomaže nam toliko pomoć prijatelja, koliko pouzdanje to da će nam pomoći. Prijatelji dijele sve, bez obzira šta je, tajna ili nešto drugo. Male ljubaznosti učvršćuju prijateljstva. Pravi prijatelj je onaj ko nam priđe, onda kada se svi ostali okrenu od nas. Pravi su oni prijatelji koje možete nazvati u 4 sata ujutro. A ja ne idem u ribe, što će mi glista? To nije glista. To je nešto za jest. Ti bi sve jela. To je balon. Pile, šta je to? Balon! Balon. Da. Ja znam napuhat balon. Ajde. Da ti znaš napuhat balon? Ne tako. Hoću ti to. Tri tajne. Niko da oni ne. Tri tajne. Tri. Balon treba dobro, prve jel? Dobro zagrijati. Pa grijem se. Pa ne sebe balon. Druga tajna. Balon treba dobro rastegnuti. A šta sad rači? Ti si jako čudna osoba, znaš. Šta, balon da se rastegne da radi gimnastiku? Evo. Balon treba dobro rastegnuti. I treća tajna. Balon treba napuhati. Dobro. To smo probali prije. I dalje neće. Imamo znači treba ga napuhati. Čekaj, hoćemo plesati. Ovaj novi ples popača i uspete sa znacice čuje njihov pjev. Maki kvire, maki dan, skoči prvo na trak sad, stisli nešto novo ti sad. Teži tak popa, dalje traje igra ta, jer do glazba svira još. Cijeli svijet je sad popa, ova moda je popa, bila na kuna svoja. Nađi svoju sreću, ti ruku da. I pravu sreću, imajte da. U svom papa, to je novi ples, što svaka paka zna, sa svih strana čuješ nas. Pera neka su, a da ti na veluču, to sa patkom pleše sam. Sad je rodina papa, jer u to je mudra stvar, udri rukama koja. Očineta krivda, makni krilima papa, naš je ruka izgleda. U kvartu u kojem ne živimo snove u kvartu i dalje sanjamo za bolje u kvartu. Ostavio sam srce svoje i bilo gdje da odem, srce ostaje ovdje u kvartu u kojem ne živimo snove u kvartu i dalje sanjamo za bolje u kvartu. Ostavio sam srce svoje i bilo gdje da odem, srce ostaje ovdje. Srce ostaje ovdje. Živim život čudan, pa noću molim se Bogu da mi podari sreću, jer sve što hoću ne mogu, a sve što mogu neću. I tako svaki dan, jedna te ista priča, dok vani sunce sija, po meni pada kiša, a neka s druge strane, u sredini tame, na ljubav čeka i dalje, srce poput medalje, tijelo se bori dok ne sagori i padne, da možda jednog dana sa medaljom osvane.